Da li umeš da razlikuješ bitno od nebitnog? Ako ne umeš, onda sebi postavi jedno kratko pitanje. Hoće li ovo biti važno za 10 godina? Ako je odgovor nije, a ti se uporno nerviraš oko toga, vredi li? Naprimer, nervirate vreme. Ti si danas zamislio da negde ideš, a ono pada kiša. Baš ko za male, baš našlo da pada danas. I onda tu kreće nervoza. Nema potrebe. To je situacija nad kojom niti imaš, niti ćeš imati kontrolu. Prema tome, preskoči. To su neke situacije u kojima trebaš da se prilagodiš. Grlim te i ljubim. Ja sam tvoja pisarka koja za tebe crta energetske slike. Pozdrav!